ponosno sam primao par ispod šatora, kakav je u ostalom i običaj kada je izvrćen. Pevala jedna pevačica. Emo loše pevala, im se dralo u mikrofon. Posle nekoliko piva, učini mi se kako ima predivan glas. Eto ti šta alkohol može da učini od čoveka. U momentu mu promeni muzički ukus. Završi se ispraćaj, ljudi odlaze svojim kućama, a ja pravac železničke stanice. Idem u Sloveniju, u novo mesto. E, a u Vojci sam najavo par puta, evo. Septembar si ujutro. Jovanki termin. Tek za koji dan ja leškarim i gledam neki film. Kraljstvo! Pukao mi vodenjak! Ko ti je pukao? Rekao ja, onako bez veze, i lupi se po čelu. Spremio si na prsinu, gazda mi je upalio ladu karavan i prava skolovišća. I dok sam ja predavao tamo zdravstvenu knjižicu i one papire, dođe jedna babica, kaže, čestitam svih ovih godina. Moju firmu kupili nekakvi biznismeni, majke i gazde. Došli i porušili sve. I magacin gotove robe, i onaj mali magacin, i upravnu zgradu. Sve srušili. I izvodili one cisterne za zapaljivo teče što smo imali. I poravnali sve to i napravili stambeni blok od nekoliko zgrada. Nam isplatili neke pare i dali nam mnogo guzicu. U toj novoj firmi ostao samo predsjednik sindikata. Ostao i dobio stan u tim zgradama. Izgleda da nas je on sve predao. Nagovorio nas da potpišemo one ugovore za otpremnini. Oni nam isplatili neke pare, a staž nisu. Ja te pare što sam dobio vratio ljudima dugove i opet teško vreme došlo. Sad mi treba još i više, Pavle, mi momak. Vodio sam ih jednom u banju 10 dana. U Vrnjačku banju. 8 dana je konstantno padala kiša. Samo smo sedeli u sobi i kroz prozor gledali kako voda nosi ovo lepo liče. Da ti kažem. Reče, ovo je stari sin. Tata je bio veliki ženskaroš. Znao je, povrbeo se popne na papakaju, papa na papalinku, a boga mi i na papa Jovan. Ne veš mi pravo kad pomenu Jovanku. Mislim, i moja žena se tako zove. Znam da njih dve nemaju ništa drugo zajedničko osim imena, ali ne veš mi pravo. Onda sam ja morao da snimim kuće tih baba, onda dve livade gde ih je pokojnik vodio na ispašu. Onda sam morao da snimim štalu sa stokom. Goveda su rikala, ovce su blejale. Eto, i stoka žali naše tatu, reče ovaj mlađi sin. Klipete glupa i dupa. Reku mu, napoji stoku. 1000 eura, ukrasni moji 10.000 eura. Olepi moji 10.000 eura. Probudim se. I setim se da samo kukavice dižu ruku na sebe. Lupim šakom od ostali i pozovem policiju. Došao Vlastimir, inspektor. Bili smo zajedno u osnovnoj školi. Odličan policajac i inspektor. I sposoban. Ja mu sve ispričam, a on kaže da zna ko je ukrao. Kaže, dođi u stanicu, okrete se i ode. I ja šta ću? Ode u stanicu, a tamo još veći šok. U sobi, pored zida, stoji moj šurak Jordan, veze sa lisicama.